Činjenica da je on najbolji upravo u ovako velikim mečevima i verovatno ga same okolnosti i značaj, tako da kažem, meča i situacije inspiriše da odigra najbolji tenis. Imamo tu neku sličnost da kako turnir odmiče, tako sve bolje igramo, tako da sam siguran da ćemo sutra imati vrlo dobar nastup i on i ja. Boriš se za svoju 13. Grand Slam titulu, ulaziš u krug vrlo malog broja ljudi koji je osvojilo toliko. Koliko je to neki motiv, a koliko je to neko opterećenje? Pa to može samo motiv da bude u ovoj fazi moje karijere. Nije jedina stvar koja me nosi, koja me motiviše, ali sigurno da je nešto što može, da kažem, da začini malo dodatno, da mi da taj neki stimulans kako bi dao sve od sebe i uprkos tome opet ja ću biti stvarno posvećen kao što i uvek jesam i potrudit ću se da u najvažnijem meču dam svoj maksimum. Zadnje pitanje, 2011. si promenio ishranu i posle toga došle do pozitivne promene u tvojoj igri. Evo i Kecmanović je uradio nešto slično, igrao u finalu. Koliko je to važno, ne samo tebi kao sportisti, nego i za neke uspehe koje imaš u životu, ta promena zdrave ishrane? Da, evo sad razgovarali smo zapravo juče, Miomir i ja, i baš smo pričali o ishrani, uopšte o psihologiji, načinu, tako da kažem, života i filozofije pristupa posvećenosti tenisu, samospoznaje, i to je jedan put kroz koji svako mora da prođe, nebitno da li ste u sportu ili bilo koji drugi sferi života, ali on će definitivno sada uspeti da otključa neka nova poglavlja i dimenzije ako je otvoren za to, a vidim da jeste, i evo rezultat već sam pokazuje, što je svoje prvo Grand Slam finale i apsolutno zasluženo. Vidim da je čak i dominira u svojim mečevima. Vrlo je dobar momak i jako talentovan, ima potencijal, ali mnoge kockice trebaju da se slože, ali on je na pravom putu, tako da ja ću se potruditi da mu pomognem kao savetnik, mentor, kao neko ko je možda prošao kroz taj neki put, a kako bi mu olakšao budućnost. Hvala ti najlepše.